uvijek vezani uz prošlost. Niko ne misli o budućnosti. Ministar obrane te nešto pita, Željko. Željko, ja bi odgovorio na ovo pitanje. Izvoliš, evo. Gospodin Tadić, da, on je štitio zakon u socijalne demokracije. Ja mislim da on ne bi sada bio da se ne zove Tadić. Da, to ti je, idem iz ođima. Jako ja lijepo zahvaljujem i tebi kao... Ne, jako lijepo si to rekao. Je to pozitivno za gospodina Tadića? Ne znam, neko ono odgovori na to pitanje. Ajde, ja ajde, nemrem... dobro Ševa, odgovorite gospodinu Tadiću. Ševa, svaka ti je na mistu, evo.